krenuli, jednostavno sami to možete da prođete vrlo brzo. Ali ajde da prvo objasnimo. Znači možete da sam pogled na sto rotirate u svim pravcima, jednostavno i koliko miš radi, miš može i olovkom, ali brže ovako, pošto nam je vreme malo ograničeno, ćemo jednu kompletnu primjenu u laboratoriju sa tablom, možete da zoomirate određene detalje, nećete kasnije kad nešto postavimo na stol, možete da zoomirate, možete da volverate u svim pravcima i jednostavno da nekom slobodu da neki eksperiment postavljate u svih uglova. Školska tabla je sa opisom samog ogleda i nekom skicom šta i kako treba uraditi. Kao što je kolegica Marija napomenula, software postoji na engleskom, a vi ćete dobiti i opciju da izaberete između engleskog i srpskog, da prevedete na srpski i kao što vidite na kusu su date na ćirilici na srpskom. Pored table, jednostavno koliko menjate pogled, da li da zoomirate tablu ili da se vratite na sto. Dakle, imamo sto, imamo tablu. Ono što nam treba, to je zadatak. Za svaku vežbu imate opisane zadatke šta treba uraditi. Numerisani su i, pošto je malo sitno, ja ću da pročitam, postavi elemente ogleda kao što je prikazano na tabli. Pokreni simulaciju. Prvi korak u radu je da vi postavite sve elemente za određeni eksperiment. Kada postavite, ovo jednostavno vraćate nazad. Kada postavite sve elemente, onda krećete sa simulacijom. Simulacija je već rad. Radimo, pravimo, vršimo ogled. Znači, samo malo da istrojimo sto. Sa desne strane imate raspoložive elemente za ogled. Elementi nisu isti, već su prilagođeni svakom ogledu. Ukoliko radimo ovu termodinamiku, imate kalorimetre, termometre i čaše sa vodom i ostalo. Vidjet ćete kasnije za disanje struje, imate odgovarajuće otvornike, kalene, izvojstvo i tako. Znači, ovaj deo ovde, sa resursima, kako oni to kažu, ili sa instrumentima koje imate u laboratoriji, koristite u zavisnosti od same vežbe. Kada želite da postavite neki instrument, jednostavno ga prevučite mišom. Recimo da postaje ovaj kalorimetar. Mogu da vidite šta mi tabla kaže, evo mi kalorimetar tako. I treba mi jedna čaša. Evo čaša ovde. Ove skice su veoma slične ovde, tako i sam učenik može da zaključi šta je potrebno da postavi. I, znači, potrebna nam je čaša. Samim programom